I dobrodošli u još jednu epizodu. Prvo želio bih da se zahvalim Mateji Paviću zato što je poslala kameru. Znači, danas ćemo snimati jedan challenge da vidite kako se to u stvari radi. Šta ću uzeti? Uzeti ću prvo limuntos, so i crvenu paprikicu. Hajde da vidim, da otvorim ovo. Ovaj taj rad, tu i tu. Evo ovako. Daj mama. No, fatto. Interesantno. Mogu još ne mogu. Ovo je umor. To bi bilo to ukratko. Šaljite nove izazove, sve ću snimat, znači ovo je uzmak, pozdrav.